Odbornici iz Skupštine grada usvojili su četvrti rebalans budžeta kojim je on uvećan za 1% u odnosu na prethodni i ukupno iznosi 2 milijarde 942 miliona dinara. Sredstva po osnovu prihoda i ostvarenih ušteda biće preusmerena za druge namene, a najviše za nastavak uređenja otvorenog kupališnog kompleksa. Usvojen je i predlog budžeta za narednu godinu. Projektovani budžet grada za 2023. je 2 milijarde 200 miliona 452.000 dinara i veći je za 272 miliona u poređenju sa inicijalnim ovogodišnjim. Veći su i troškovi budžetskih korisnika za 60 miliona. 40 miliona više biće izdvojeno za predškolsku ustanovu i obezbeđivanje uslova za upis više mališana u vrtiće, kao i mnogobrojne investicione poduhvate. Ostavljam na prostor da se budžet uveća u toku godine i imali smo ove godine upravo primer da smo krenuli sa izvornim budžetom od 1 milijardu i 900 miliona, a završili sa četvrtim rebalansom od 2 milijarde i 900 miliona, tako da tako nešto se planira i za narednu godinu, praktično da se što manje sredstava za velike investicije troši iz osnovnog budžeta, a da se pronađu drugi izvori finansiranja. Mi smo izdvojili više novca za socijalnu zaštitu, za decu, za predškolsko obrazovanje, za osnovne i srednje škole, za medije, za sport, pa do nekle, kada pogledate i budžet u odnosu na prošlu godinu, početni više i za investicije. Tako da to, da tako kažem, daje veru da će budžet i biti dobro realizovan, ali da će biti takođe investiciona godina dobra. Vasić naglašava da je ova investiciona godina bila jedna od najuspešnijih za grad u poslednjih 15, budući da je uloženo 896 miliona dinara u investicije. Predlogom o raspodeli budžetskih sredstava nisu zadovoljni odbornici opozicione grupe građana Najbolje za Pirot. Mi smo najprej uputili kritike predsednici Skupštine zašto evo već dve godine na dnevni red ne stavlja pitanje koje je određeno statutom grada, a to je izbor ombudsmana gradskog, znači zaštitnika prava građana. U statutu grada piše da je to neophodno, a evo i u ovom budžetu novca za to nema. Takođe, u budžetu nema novca za implementaciju lokalnog akcionog plana za borbu protiv korupcije. Niti imamo indicije da će to biti stavljeno na dnevni red. Smatramo da je korupcija veliki problem u našem društvu. Opozicioni odbornici imali su primedbe i u vezi sa zdravstvenom zaštitom stanovništva. Nedovoljne posete lekara ljudima na selu, i imali smo primetbe na mali broj pedijatara koji su radili u Domu zdravlja u Smenama, gde su ljudi imali, pogotovo sada oko sezonskih infekcija, velike probleme da dođu na red. Tako da smo smatrali da je ova skupština, odnosno grad Pirot, mogao da opredeli sredstva da se ti problemi građana prevaziđu. U materijalu je nešto stojalo da će biti urađena je zgrada, nova zgrada hitne medicinske pomoći, to je stojalo u jednoj odluci, ali iza toga nismo videli da je i gradsko veće to odobrilo, tako da je to stvorilo neku konfuziju, jako mi je žao. Tamo smo hteli da pohvalimo jedan dobar projekat, kad ono novac građana je otišao u asfalt i kaldrmu. Nažalost, smatrali smo da je ovo prioritet i da je to jako, jako bitno. Mi imamo mnogo projekata i planova napisanih u planu kapitalnih investicija. I jednostavno, nekoliko gradskih budžeta bi bilo malo da sve te projekte realizujemo. Procenjujemo šta je najneophodnije, šta je najveći prioritet i za šta imamo novca u tekućoj budžetskoj godini. Ja znam da nova zgrada hitne pomoći jeste potrebna, ali sa druge strane znamo i da oni ipak imaju kakve takve uslove za rad i su potpuno bez uslova za rad. Iako birate u određenom trenutku da li je potrebno da smestite 150 mališana više u vrtiće ili uradite možda neki drugi objekat koji je zbog samog koncepta potrebniji, onda izaberete to. Neću da kažem da vagamo jedno ili drugo, ali i to će doći na red. Uz odluku o budžetu usvojen je i kadrovski plan gradske uprave, službe za internu reviziju i gradskog pravobranilaštva. Takođe, usvojeno je i rešenje o davanju zakup poslovnog prostora apotekarske ustanove Pirot, sadašnjih apoteka Carlos Kacel, Lipa i Pazar, apotekarskoj ustanovi Benu, na period od 15 godina uz zakupninu od 2800 evra. Ugovorima koji će biti potpisani predviđena je i obaveza preuzimanja dugovanja i zaposlenih.